Zdravo svima i dobrodošli na moj kanal. Danas sam tu sa novim videom i ovo je bio tip videa koje sam ja recimo snimala od 2016. Ali nekako mi na YouTube-u sad nedostaju ti, da kažemo, make-up videa ili nešto što sam ranije snimala. Tako da ne bih ponovo snimala tipa life hacks ili što je već bilo, favorite i tako to. U ovom videu ću sa vam podeliti neke moje favorite, uglavnom šminkati se kako se šminkam sada za svaki dan. I znam da je vama čudno da me vidite sa dugačkim minđušama i sa ovim kao tregerima, međutim, to sam sve kupila prošle godine, nijednom nisam nosila, tako da se sad trudim da nekako izađem iz te neke, ne mogu kažem konforne zone, ali obično na fakultet ne spremam se ništa specijalno. Međutim, danas idem do grada pa kao ajde makar da se sredim malo, da ne idem non stop u crnom. Malo pre sam oprala kosu, nokte nemam kao po običaju, prosto radit ću kad budem u Beogradu. A što se tiče kose, krenut ćemo sa njom samo, što ću dodati ulje i ono da kažem nešto što sam relativno novo isprobavala, jeste gizu ili tako nešto se izgovara. Uglavnom, ulje koje je od blogerke Negin Misalehi. Što se tiče ulja, smatram da je prilično skupo, a sad da li je dovoljno dobro, ne znam jer iskreno nisam isprobala toliko ulja. Ono što ja radim jeste da stavim ovako ruke, protrljam prosto da mi ne bude previše nigde i stavljam na krajeve. Sad je pokušavam nekako da se ogledam u ogledalo, opet i vama da pokažem. Ranije uopšte nisam koristila ulja za kosu, međutim dok sam bila plava, iskreno kosa mi je postala mnogo... onako suva, nije kao slama, nije katastrofa, ali opet mnogo, mnogo suvlje nego ranije, što se prilično vidi onako i na videima i inače. Uglavnom, ono što mi ostane na rukama, minimalno provučem kroz cijelu kosu. Sada je trenutno u Milanu 32 stepena, tako da je toliko vruće da što god ja budem uradila kad budem izašla ima kosa da mi bude mokra, jer napravite 3,5 koraka i ono bude katastrofa. Sad već dok perem ruke, ovo što vidite na mom licu, sam svakom svetlo se namesti, ali uglavnom nemam trenutno apsolutno ništa. Evo ovako, ne volim da se šminkam da mi kosa bude bukvalno na licu, tako da ćemo kosu zakačiti ovako negde pozadi. Opet neću ni da je vezujem jer malo pre sam je sušila. Lice mi je u principu čisto, s tim što ja uvek prođem sa tuferom i micelarnom vodom po licu, čisto da skinem ako ima neko ulje ili nešto, jer uveče kada mažem kremu, mažem ono za hidrataciju, tako da ujutru prosto lice mi bude, kažem, sveže, tačnije onako vlažno. Što se tiče primera, generalno uvek koristim Pore Professional, da ne zaboravim od Benefit, ovo ste vidjeli kod mene 1000 puta, ali ono što također koristim jeste Kika Pear. Uglavnom, ovo sam kupila u Sephora, čini mi se pre, možda na jesen, nisam sigurna, Dr. Jart je u pitanju i zove se Tiger Grass Color Corrective Treatment i u pitanju je neka zelena kremica koja je za to da je stavite, da kažemo, neke crvene delove na licu i sa tom zelenom bojom će se izjednačiti sa bojom kože. Međutim, ja ono što sam mi koristila jeste da stavim ovako oko nosa i isto mogu da koristim kao, da kažemo, neki primer, znači pre šminke. Onako je masnija, međutim nisam imala problema sa tim da recimo i sijem u tom dijelu ili tako nešto. Tako da nekad nju stavim samo ovako, kad idem na fakultet za bukvalno stavim samo nju i ništa drugo. Isto danas je jako toplo, tako da nećemo koristiti puder. Stavljam znači minimalnu količinu ovog primera, stavljam oko na čelo. I kad sam već ovo sam stavila na nos, ne moram primer, mislim makar ne kao previše. Primer uvek stavljam rukama, nekako ne vidim logiku da ga stavljam uopšte nekim četkicama ili nešto, volim i naravno čisti su ruke. Sad sam malo posvetlila pa će biti bolje. Uglavnom što se tiče pudera i tako toga, generalno sad u posljednje vrijeme ne koristim toliko. Koristila sam Max Factor Healthy Skin Harmony, zato što mi je ona onako laga na koži. I pored toga, recimo, kombinovala sam ga sa Too Faced-om, sa Kat Von D i slično, kada mi treba neka, da kažemo, veća poprivna moć. Ali ono što zaista radim svaki dan, stavljam samo korektor. I to mi je generalno, da kažemo, nije life hack, ali u toku leta to najviše volim da radim. Međutim, ja sad imam ova dva korektora koja su bukvalno pri kraju. I onda gledam nigdje iskoristim, ok, ovo nema više ništa. Ali kako toplije se mi se više proizvoda suši, iako je kao u kupatilu relativno slična temperatura. Stavljam korektor najviše ispod očiju, jer nekako uvijek mi je taj deo tamniji od onoga kako ja želim da bude. Ili je moguće da sam ovaj korektor uspela da iskoristim bukvalno pred početak. I sad ne radi se da je ovaj korektor nešto specijalan, dobar je stvarno, u pitanju je Urban Decay Naked Skin u nijansi Light Warm i ranije sam ga pokazivala. I ono što radim jeste onaj klasičan trend pred 2 godine, a to je da stavim malo na nos.
ovako na čelo i stavim dole kod brade. Sad, ako negdje imam neku tačkicu da treba da dodam, ja to dodam, ali uglavnom bi to izgledalo ovako. Četkica koju koristim od 100 godina jeste Real Techniques, za koju ne znam da li ima neku brojku ili nešto, jer se bukvalno sve sam iskinula. Ne koristim iskreno Beauty Blender u posljednje vrijeme, jer kada stavljam korektor nemam neku veliku potrebu. I kada ustajem rano, opet sad ja vam pričam, ovo bi bio neki make-up za školu, da kažem za fakultet ili kako god, gde je to sve minimalno da izdrži otprilike ceo dan, a opet da nemate taj neki pritisak na licu, jer recimo ja imam neke dane srijedom kada sam na fakultetu od 8.30 do 9.30 uveče, ja stvarno za tih 13 sati šta god da stavim na lice, prosijam, bude mi katastrofa i tako to, tako da mi najbolje bude da stavim ovo, pa u principu ako treba da se matiram ili nešto, to je najmanji problem. Ali evo, ovako bi mi izgledalo lice, znači sa korektorom. Ono što koristim za matiranje jeste Revolution Luxury Powder Banana. I ovo sam kupila za 6 ili za 8 eura, više se ni ne sjećam, znam da sam o tome puno puta pričala, ali ubacujem veću četkicu i najviše stavljam ovdje ispod očiju. I vrlo često mi to bude sasvim dovoljno da cijelog dana ne prosijam, međutim sad što se tiče leta, i katastrofe i vrućine i tako dalje. Bukvalno mislim da vam ništa neće pomoći. Mislim, naravno, ako idete peške ili nešto. Jer se ja ovdje uglavnom trudim da svuda hodam, pa da onda mogu više da jedem. Inače, ideja za ovaj video je skroz onako spontano došla. Jer inače, u posljednje vrijeme ne snimam nikakve favorite ili tako nešto. Jer to su sad prosto videi koji nisu toliko gledani. I ne znam koliko ljudi uopšte žele to da vide. Da, koristim Max Factor bronzer. I ovo sam ranije spominjala. Cream bronzer u nijansi 05. Uglavnom su ovo sve proizvodi koje koristim već mjesecima, nemam ništa sad specijalno novo, možda u smislu maskare ćete vidjeti, ali njih zaista jako često menjam i našla sam par dobrih koje su mi zamenile one high end, u pitanju su Maybelline i Max Factor, pokazat ću vam. Što se tiče highlightera, imam i dalje ovaj Anastasia Glow Kit, mislim ima tu još par njih, međutim vidite koja mi je omiljena, ova najsvetlija i to na zlatkastu nekako jako lepo izgleda i lepo se sjedi suncu. Ono što sam pričala i sad sam zaboravila i ne znam dok sam stigla, to je da ove videe nisu toliko gledani i da ne znam koliko ljudi žele da ih gledaju. Ovdje sam ostala svoj highlighter, ali nema veze, to ću vam poslije skloniti. Da, ideja za ovaj video došla skroz spontano jer sam razmišljala kao šta da snimim, a opet da nije 24 sata video jer znam da nekim ljudima to dosadi kad ih bude toliko. Iako su to zapravo sad trenutno najgledaniji videi, ok, možda i najzanimljiviji, nisam sigurna. Znam da ne trošim vrijeme, koristit ću Cabral Benefit u nijansi 2 i ovaj ovdje highlighter ćemo kasnije popraviti jer mi kao cilj da izgleda što prirodnije. Uglavnom što se tiče obrva sam ih popunjavam i to je bilo to i eventualno koristim znači neku olovku još dodatnu koja je onako brown. Ako mi treba nešto da izvučem neku liniju ili tako nešto. 17 puta da počinjem temu, ali zašto ne snimam ove videe? Prvo što kažem, nisu toliko gledani, a i nevezano od toga, kada imam nešto zanimljivo ili važno da podelim sa vama, uvek volim da sedem i da snimim ovako ove videe. Međutim, kada se nešto pretjerano ne menja u načinu na koji se ja šminkam, na koji radim određene stvari, onda to ne snimam jer nisu mi prosto zanimljivi ti videi i gledam da što god izbacujem da je prvenstveno zanimljivo meni, jer kao onda ću znati da je zanimljivo i vama. Iskreno mnogo se radojem vlogovima i vidim u toku leta, vidjet ćete tek. Olovku još koju koristim jeste Brow Shaper od Max Factora u nijansi 20 Brown. I to je bukvalno samo da izvučem ovaj ovako donji ovdje deo. Otprilike bi to izgledalo ovako. I jedina stvar koju ja dodajem jeste maskara. I to je bukvalno to. Dvije maskare koje koristim jeste Maybelline Lash Sensational i također Max Factor Rise and Shine. Ovo mi je super što vam lepo raščešće trepavice. Mislim, sad ću ostavim, ne mogu da pričam i da stavljam maskaru. Dok vam onako ova donese volumen, onako bude mnogo veće. Tako da pokazat ću vam kako izgleda sad, vidite pre. Samo sekund da ovo svetlo namestim. Znači pre izgleda ovako. Inače, pošto znam da je to često pitanje kod bilo kakvog make-up tutoriala, da li nešto sponsorisano, bla bla. Nije ništa, snijem ovaj video jer treba onako danas da se spremim i kažem žela sam da snimim nešto što sam ranije snimala. Uglavnom sad ponovo da podesimo svetlo, da vidite kako mi izgleda. Znači ovo je oko koje samo na sebi ima ovu Maybelline maskaru. Znači sad vidite na ovom oku mi je samo Maybelline maskara. Međutim sad se to ne bi odmah sušilo, ja moram odmah da stavim ovu Max Factor. Ali evo kada dodam nju, otprilike sad sam se približila tako da možete da vidite, prilično izgledaju gusto trepavice. Iskreno sam skroz zadovoljna s obzirom na to da im ništa nisam radila, mislim sami od sebe rastu. I evo to je bilo to, verovali ili ne, ne znam koliko će biti ovaj video jer sam je pričala i sve to.
ali generalno se ovako našminkam za 10 minuta. Ako mi treba nešto da sam malo više, da kažemo, sređenija, dodam senku, ali to što je dodam jeste ono najjednostavnije. Kako se naše mame vjerojatno šminkaju, u pitanju je svetlija senka ovdje i tamnija na kraj. I jeste da sam se ranije možda više šminkala i sve, a sad prosto neku nemam tu potrebu. Što se tiče usana, sad boga piti da mi je sjaj. Okej, ne mogu da nađem sjaj, ali ono što ćemo staviti jeste Pink Plaid MAC of Carmine, koji je onako pink njansa danas, kao da nisam normalna, znači sve je apsolutno pink. I manje više, čini mi se da bi to bilo to, znači ovo je moj full look, nema više ništa da se dodaje, to je bilo to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nadam se da ste uživali u ovom nekom, da kažemo, throwbacku, tačnije snimam neki video koji sam ranije snimala, mnogo manje proizvoda koristim, mnogo ceo proces traje kraće. I trenutno mi se mnogo više sviđa ovakav vlog. Tako da to je bilo to. Ako imate neke zanimljive stvari, podelite sa mnom, pišite u komentarima. Čitat ću ih, lajkovat ću. Ako imate ideje za nove videe, svakako stavljam srce na sve što mi je zanimljivo. A sve što napišete da je neki savjet ili nešto, također odgovaram. Tako da to je bilo to. Hvala vam puno, nadam se da ste uživali i vidimo se u novom videu jako brzo. Ćao ljudi! I got this picture in my closet.